Čak 14,7% žena zarađuje manje od 150 evra mesečno, 46,9% ima platu od 150 do 300 evra, 29,1% između 300 i 500 evra, 5,9% od 500 do 700 i svega 3,4% preko 700 evra. Ništa bolje brojke nisu ni one koje se odnose na zaposlenje. 20,2% žene je nezaposleno, 6,4% su domaćice, 5,4% obavlja poslove na crno, 3,2% ima honorarne poslove, dok 11,9% radi na određeno vreme. Stalno zaposlenih ima tek 49,5%, ali stalno zaposlene kod kuće su gotove sve. Žene i dalje obavljaju većinu poslova u kući, te su tako one te koje primarno kuvaju, peru veš, brinu o deci i o starijim članovima porodice. Najteže je ženama koje žive u malim sredinama i koje su majke male dece. Ova mlada mama, Valjevka, priča nam priču koju možemo čuti od skoro svih mladih mama, supruga i domaćica. Žene imaju mogućnost da rade koliko i muškarci. Da li su njihove plate u visini plata muškaraca? Naravno da nisu. Naravno da nisu. Žene su baš onako slabije i rade, nekako su one se vode da su dalje domaćice i to je nekako. I dalje živimo u nekom svetu gde nismo ravnopravne. Da li je to i problem manje sredine kao što je Vanja? Jeste, to je ogroman problem, jeste. Da li ste vi lično susrećete se time? Da li vas posmatraju kao domaćicu ili? Jeste, da. I veliki problem ako kažete da radite, a imate decu, na primjer, kao ja, onda vas smatraju da ste lošija domaćica nego, ali... Ne vredi šta ćemo, tako nam je. Valjda će nam nekad biti bolje. Lošija majka, vjerovatno. Naravno, to se... Ili uspevaju žene da budu i zaposlene i domaćice i majke? Uspevaju, naravno. Samo kad bi ljudi promenili pogled na to, bilo bi sve drugačije. Hrana jako skupa. Mislim, život je generalno skup, pogotovo kada imate decu, ali... Pa ne znam, 30.000 ako je neki prosek, bar ovde u Valjevu, a nije, ali ako se vodimo da je neki prosek, je jako malo. Iako dvoje imaju po 30.000, a sad koja bi realna cifra bila, to se ne zna. Mislim, ne znam, stvarno ne znam. Ali... Kako vi lično, generalno se često pitamo kad se dođe kraj meseca koliko se novca potroši, potroši se mnogo više nego što se realno ima i zaradi. Prosto, da li imate pomoć? Kako živite? Prvo da vam kažem, ne znam. Ja mislim da generalno svaki čovjek koji sad živi, pogotovo mlad ili radi ili ne radi, ja ne znam. Ja mislim da mi potrošimo duplo više nego što uopšte zaradimo. A kako se snalazimo, ja mislim da samo mi znamo. To je baš onako neverovatna stvar. Baš je... Ne znam još. Za platni jaz, odnosno za razliku između prosječno neto zarade žene i muškaraca, do sada to nisam mogli da objavljujemo, od ove godine hoćemo svakako, ali mogu vam navesti primjer koji je bio aktualan u novembru 2017. godine na osnovi podataka koje smo mi analizirali, jeste da platni jaz među žene i muškaraca postoji i on negdje iznosi oko 10% žene primaju nižu neto zaradu u odnosu na muškarce. Ne radi dovoljan broj žena zato što nikada nisu kao izjednačene su žene i muškarci, međutim to nije skoro biti, a plate su svima male. Pa manje zarađuju, da. Eto to, ništa više. Ne bi... Mislite da je to u redu ili bi trebalo da bude podjednako? Pa ja mislim da nije to u redu, da bi trebalo da bude podjednako. Žene su uvek diskriminisane u Srbiji, pogotovo u malim mestima. To je toliko očito da je uopšte se ne dovodi u pitanje, u diskusiju. Znači, žene iskorišćavaju svi, od poslodavca do političkih moćnika. Svakako znam da žene su uvek radile, rade i radit će više od muškaraca i bit će i znam sasvim sigurno da su manje plaćene. Nije sasvim sigurno, ali mislim da su diskriminisane uvek i sami ti što su žene, eto. Da su žene diskriminisane po pitanju zapošljavanja i visini zarade, slažu se i Valjevci i Valjevke. Oni također smatraju da bi prosečna mesečna plata trebala da bude bar duplo veća od prosečnog republičkog proseka, ali kako za žene, tako i za muškarce. 100.000 dinara u našoj ženi, u našoj zemlji, da bi pristojno moglo da se živi. Znači da majka, kad mlade majke, kao što ste vi, kad izađu sa decom, mogu da ih izvedu negde, da popiju kafu, da dečica popiju sok, da im kupe nešto. Sve manje čini nas da nemamo dovoljno ni za porodicu, za one osnovne troškove, kao što su troškovi domaćinstva, struja, voda, đubre, telefon, šta ja znam, kablovska, to sve sad moramo da plaćamo.
poreze, da ne pričam, ajde, koje godišnje i tromesečno plaćamo, ali ako hoćete bilo što drugo da priuštite sebi, deci posebno, onda minimalno bi trebalo da bude toliko plaća, da se osjećamo važnim i da možemo da odvajamo i za letovanje, i zimovanja su pojem već. Sad kod nas tako u Srbiji te plate ne mogu da budu veće od 50, najviše 60 žena, ljudi, možda malo više, 70, zavisi prema, kako da kažem, školi ili prema šta je završio ili neki zanat ili trgovina, sve zavisi šta je završio, da. 26. marta Zavod za statistiku će objaviti nove podatke o zaradama koji se sada obrađuju po osnovu mesta stanovanja i podacima iz Poreske uprave, a koje će pokazati realnije stanje zaposlenosti i visine zarada. Kada obrada bude gotova, u Zavodu očekuju da će u većini malih mesta statistika evidentirati mnogo manje zarade nego što je do sada prikazivano.